Gledalci Čisalo. YouTube-a, sada će Zoran Petković održati Čisalo. Predavanje o zdravlju i kako ga sačuvati, a kako ozdraviti ukoliko ste bolesni. Neće sad jebote karate. Pričaj ti. Eto, Sale, moraš da unosiš malo soli i to najbolje morske soli. Znači, pomalo unosi, svaki dan pomalo. Bez obzira što ima u drugoj hrani, razumeš? Iz soli bubrezi uzimaju natrijum, uzimaju ono minerale. Znači, sve neophodne minerale uzmu, a ti ispišaš kod svoj džoku, ispišaš ostatak, razumeš? I to znači nemoj da brineš, sam bubreg se postarao da bubreg se postarao da to reguliše. Nemoj da uzimaš previše, previše je opasno, ali malo moraš da uzmeš. Pored toga što imaš slane soli u drugoj hrani, bubreg će sve to da neutrališe. Absorbuje. Samo nemoj, apsorbuje, samo ne, znači uzme minerale, a onaj ostatak ispiše. Ali znaš kako, na vrh prstiju minimalno i samo tako, samo malo. Ja sam završio.